Već nekoliko godina unazad, tokom jula, Dom kulture opštine Novi Bečej organizuje letnji bioskop na otvorenom, koji je vremenom dobio simpatičan naziv Moskito, zbog komaraca kojih u letnjem periodu kraj Tise ima dosta. Prema rečima direktora Doma kulture opštine Novi Bečej, Novice Blažina, došlo je vreme za još jedan letnji bioskop uz pet novih filmskih ostvarenja, koje će se svake nedelje tokom jula s početkom u 21:15 prikazivati u jedinstvenom okruženju na amfiteatru na Tiskom keju. Došlo vreme da organizujemo i da se desi ovaj letnji bioskop i non stop gledamo u nebo. On će nas vreme poslužiti jer praksa nam je tako da ukoliko padne kiša tog dana ili u to vreme, nažalost, ta projekcija pada u vodu. Ovo jeste, kreće 1. jula sada u nedelju i nadam se da će se i realizovati prva projekcija. Vreme nam za sad ide na ruku. Ovo, krećemo sa, pa mogu reći slobodno, i novim filmom koji je možda u bioskopima jedno mjeseci i po dva dana. To je Izvan granica realnosti sa Milošem Bikovićem i Antonijom Baderasom. Ove godine smo pokušali da dođemo do nešto ekskluzivnijih, novijih naslova, ali ja moram evo i ovako svim oni koji vole film i bioskop pre svega, da kažem da nije neka nauka prikazati aktuelni film, jer znate svi vi vrlo dobro u kom vremenu mi živimo i da su naslovi i premijere se pre dese u četiri zide kod nekoga u stanu kući nego u bioskopu. Prosto tako je kako je. Ovde je nama akcena da se nešto desi nedeljom, da ljudi izađu iz svojih domova, da u jednom lepom ambijentu odgledaju neki, prema našem sudu, kvalitetne filmove, jer smo se vodili prema ocenama stručnih od nas koji su dobro ocenili sve ove filmove koji će se desiti na letnjem bioskopu. Tako da to je ključ, jer znate svi vrlo dobro da film možete da odgledate u stanu, u bioskopu, u redovnom zatvorenom bioskopu, ali ovde na otvorenom malo tu neki komarac, negde tu prijatelj, malo tu galama, malo se tu čuje neka ptica i tako da prosto u tom nekom slobodnijem ambijentu, otvorenom, malo dune vetar, jel? To je sve nešto što želimo da prikažemo tim letnjim bioskopom. Film jeste prioritet i cilj, ali nije to ono što je najbitnije, jer pretpostavljam da je većinu filmova neko već odgledao, ali u ovom ambijentu sigurno da nije. Imamo pet filmova, to je komplet juli mesec, nedelja 21:15, možda kasnimo koji minut zbog vremenskih uslova, dok sunce komplet ne zađe, da se stvore svi uslovi. Nadamo se odličnim projekcijama, odličnom uzvučenju i prosto dođite da uživamo zajedno u letnjem bioskopu i ove godine. Nakon projekcije filma Izvan granica realnosti, koji je predviđen za 1. jul, 8. jula možete pogledati film Kapetan fantastični, 15. jula sledi film Fatalni ishod, 22. jula film Ogledalo, dok 29. jula možete pogledati film Zaštitnik.